nije bilo neke ozbiljne rasprave o tome. Jednostavno je bilo objašnjenje da su dosadašnje mere dale rezultate i da jednostavno zbog toga ne treba ništa raditi. To su objašnjenja. Dakle, mora se shvati da medicinski deo kriznog štaba i dalje ostaje na tome da je jedna od minimuma je mera 24 sata COVID propusnice, zato što ona razrešava mnogo toga o čemu još nije bilo reči. Znači, danas nije bilo reči ni o skijalištima, ni o novoj godini. Upravo to je ono zbog čega smatramo da je 24 sata COVID propusnice jeste nešto o čemu krajnje ozbiljno treba razmišljati.